subota, 3.2. Magnus Pazin, nastupaju Techno Vikinzi i Takur. Biće dosta iznenađenja, ulaznica je 8 eura, imamo dosta novih pjesama, imamo audiovizualni show. Dođite! Dođite i podržite nas i ispratite nas u što većem broju. Ćao. Kad ćeš ti meni vratit one moje pare što sam ti onoma dao jedno jutro kod pekare nikad... Lepom pozdrav. Hvala ti, vidi kako Džegerić, Mick Jagger. Sad kažeš, mogu ja naplatiti kraj mi smjene, tako si to radio. Mi smo... Ne moramo više govoriti ko smo. Neću više govoriti čao svima. Ne, nemoj čao svima. Šta čao svima? Nećemo govoriti čao svima. Ili ćeš reći čao svima, ajmo reći skupa. Čao svima, čao svima. I malo bliže jedan. Ćao. Čao svima. Ne, ti si dobar, ti odi tamo. Ćao svima, čao svima. Ćao svima. Tako je, čao svima. Da, sad opet sa istom pozadinom. Možemo mijenjati šta god hoćemo. Može iza nas biti Havaj. Neće biti ista pozadina. Može biti Oberstdorf. Može biti Oni ne Garmisch, vide da je iza Partenkirchen. nas zeleno. Ne, mi ćemo to sve promijeniti. A, okej, dobro. Biće nam, kažem, Havaj ili... Kako se Je zove? Pazinska jama. Pazinska jama. Pazinska jama. Otvorite malo usta, samo malo prema meni. Je li tako, a? Baš... Ćao svima. 3.2. Max Magnus. No. Tako je, odlično. Ajde, Darkets još. Darkets, daj doždima, daj, daj. A šta, te moraš sad naliti? Šta nalivaš Jagger unutra? On isto pije alkohol. On ga baš pije, jebate. Šta ako je, si se malo, a? Ne, Bocnula? baš našao stanje to davno. Šta kako ti to izgleda, šta ti je to jebate? Koje? Ovo ovdje, tu. A to mi je mikrofon, ali ga držim ovako. To ne može jebavati. Čekaj, Da. sad to malo izbrusiti. I znaš kako ponijeti dobio ovdje plik, bum, veliki balon. Čekaj, to je profesionalna Držim informacija ovako od mikrofona. Da, i sad sam počela ga držati ovako. 3.2. Magnus Pazin, Techno Vikinzi i Takur nastupamo i vidimo se u što većem broju jer će biti ludilo jer je subota. Imamo dosta novih pjesama, iza nas je audio-vizualni show, a posebno moram naglasiti da je to inače... Ja, sad si ga usro, znači sve je krenulo tako uzbuđeno. I ne znam do kad se podrazumijeva da bi ti trebao nešto davat, ali ja želim mirno spavat. Samo ti to ne želim reći i ne želim se opravdavat. I ne želim se opravdavat. I ne želim se opravdavat. Ne, bolje je ono kad tamo ispred. Ne, dobro, sve ok. Ono je dobar take bio. Ono je bio odličan, a to ćemo ponoviti. Bolje je tako, da, bolje je kad ti to ispred ekrana. Ja ću. Hajde ti! Hajde! Kako je ovo ludilo, čovječ. Ajde, Makita. Nije Margita, nego Bož. Dovedite sve svoje, i susjede i prijatelje. Djecu, ljubavnice, ljubavnike. Mi smo pet friendly, znači sve primamo. Ali imamo i dodatnih iznenađenja, tako da... Ali ne smijem vam reći jer je to sve iznenađenje.